Ćao drugari, sa vama je The Shane HD i htio sam reći da vas obavestim ovako. Od sad u svakom klipu, u opisu tog klipa, moći ćete naći neki link i ja ću vam pisati klik na link. Znači u tom linku će se, znači sad ću ovdje dole u opis, stavit ću besplatnih 100 original, znači i stavit ću ovih besplatnih 100 premiuma i 100 besplatnih Uplay account. I vi klikom na to vas će odvesti do nekog linka i tu ćete imati prikazano dugme download i skinete taj, pojavit će se ovako, ovako i pisat će Uplay i sad će tu biti account i vi to skinete i uživate u njima. Znači u svakom klipu i od sad će tako biti. U ovom ću staviti jedan link, a vi idite na njega pa saznajte za šta je to. I znači od sad u svakom klipu nagrada. Znači uživajte, lajkujte ovaj video, vjerovatno sam vam pomogao da zaradite neke akaunte. Znači podelite ga da svi znaju za to i što više vas vidi ovo, više ćete dobijati akaunt. Znači molim vas, podelite, sad pričajte drugovima, znači po fejsu, objavljujte po grupama i pretplatite se na kanal. Također linku ću staviti ovaj link Facebook profila i stranice i ako neko hoće nek se javi da mi reklamira neke te linkove za neku nagradu. Znači ko hoće nek se javi. To bi onda bilo to za ovaj klip i kao što sam rekao malo prije, like, share i pretplatite se na kanal. Znači pozdrav ljudi.